nepravda i to je jedan od razloga što ja mog velikog prijatelja Baju Vasića iz Borče zovem Kalimero. Ali on je silom prilika postao Kalimero jer Brski Borče nikako ne uspeva da naplati dugovanja. Uvek je on pod nekom tačkom 18, 19 i 20. A pošto nisu dobili pare koje im pripadaju, onda nisu imali ni novca za neke druge aktivnosti. Pa je Brsk Borča jedina ekipa u prvoj ligi Srbije koja tom nekom sudskom zabranom nije imala pravo da registruje igrače u zimskom prelaznom roku. Tu samo jedna reč ima, a ona je sramota. Sramota za organe koji se bave time. Sad, bez obzira što su u takvoj situaciji otišli Krmari Dobrašinović u Maču, što je Mrkajić pojačao Drinović iz Zvornika, što se Dopuć vratio u Metalac, što je Gajić, njihov jedan od najtalentovanijih igrača, otišao u inostranstvo, oni su uspeli da počnu takmičenje bez nekih spektakularnih priprema i da ostvare u prvom kolu ekstremno važnu pobedu nad Mačom. Takav ranjeni Brsk iz Borče trenutno je šesti sa 25 bodova, što je 8 bodova više od ekipa koje se sele u niži rang. Ja im od srca želim da ostanu u ovoj ligi u inat svima. A ako se ukaže šansa da se bore i za baraž. To je mali uvod s obzirom da se ta ekipa uz Kragujevački Radnički iz Super lige jedina našla u toj situaciji. Sad ja ne znam kakva je situacija u Kragujevcu i šta je razlog, ali znam dobro šta je razlog u Borči. Inače, na onom razrovanom Vizelj parku Brsk nije izgubio 15 posljednjih utakmica. To onako postaje neki lep fudbalski bastion. Lazar Ivić u svetljoj garderobi i Milovan Petrić u tamnijoj su naši gosti. Dakle, dva momka iz Plejade, javnosti vjerovatno anonimnih mladića koji igraju kod trenera Dragana Aničića, pa i tu su imali da problema. Bilo je nekih nagoveštaja da će Predrag Pejević preuzeti ekipu, jer Aničić nema profil licencu, ali je nekako uspeo da se nađe na onom spisku koji sad neki pokušavaju da obore s pravom ili ne, vidjet ćemo, za profil licencu, tako da je dobio pravo da vodi tim onako pravo s klupe, gde je on i do sada sedeo, ali morala je tu da bude i takozvana pokrivalica. Malo duži uvod, ali Lazare, nije lako u Borči, a? Nije lako, ali je slatko. Kad pobedimo ovako, ako se za prvu utakmicu, mnogo je lakše i mnogo je slađe. Milovan? Također slažem se sa svojim drugarom, mnogo je slađe kad pobediš pod ovakvim uslovima i kad se dođe do pobede i do željena tri boda. Gde ste se uopšte zimus pripremali, nadajući se da će možda nešto da kane? Pripremali smo se na stadionu Brodarca, s obzirom da je vreme bilo katastrofalno, nismo imali uslove da radimo u Borči. Kombinovali smo treninge na stadionu Brodarca i u sali Brsk Borče. Da, reci mi, kako je teren onako loš, ako već niste na njemu radili? Pa, kad je lepo vreme, to je jedan od boljih terena u ligi. A kada padne kiša, ne znam s kojih okolnosti i kojih razloga, tako je bude blatnjav i voda se nakupi na njemu. Ili su podzemne vode ili loše drenaže? Verovatno podzemne vode. Da, nije Bajan gledao radove, a verovatno su ovi njegovi to kopali. Ili možda još i obrat tu bio u tom periodu. Moguće. Dobro, koliko uopšte je prosek nekih godina prve ekipe? Pa ja mislim od prilike, ne znam, oko 23, 4. Sve su to omladinci iz Borče, iz omladinskog pogona i par starih igrača koji su ostali. Ti odakle si došao? Iz Cementa. Beočin? Da, da. Ko te video, na osnovu čega si preporučen? Pa gledali bi, Jovan Vasić me je pratio, pre toga me je hteo da dovede i iz nekih okolnosti nisam uspeo da dođem, odigrao sam polu sezonu tamo i na osnovu njegovog poziva došao sam i trenera Dragana Aničića. Da, kad kaže čovjek Cement Beočin, pomislite imaju para ko blato, trebali bi da igraju u kvalifikaciju za Ligu Evrope, a u stvari? Pa, kad sam ja bio, nije bilo tako, sad ne znam kako je stanje. Ti baš nemaš sreće u izboru kluba. Izgleda. Ili ideš šest u Beočin? Ne idem, moji su šekaši, ja sam Novom Sadu. I ne ide baš šekaši. To je ovo da su igrala braća Veselinović ili neka šekaša? Da, Kovilj, da. Sećam se to kad ih je Loki otkrivao tamo kao velike talente i eto ovaj jedan stvarno je dosego nesućene visine. Koju poziciju ti igraš? Štopera. Nisi nešto onako korpulentan? 185, ne znam.
izgleda... Dobro, na šta imaš neku brzinu, inteligenciju, postavljanje? Postavljanje inteligencije. Vidi sad ovi imaju ovi soliteri po skoro 2 metra. Što operi, to se nešto praktike. Lazare, tvoj put futbalski? Moj futbalski put preko Vojvodine. Preko Radničkog iz Nove Pazove, do Starih Banovaca i posle u Borču. Ili to ovo što sad bio ovaj gol, Dunav, Stari Banovac? Da. Dobar onaj teren? Dobar je. Dunav, uvek tu negde privrkuo? Uvek ima solidna ekipica, lepa se napravi i lepa priča ambijenta kog kluba. To Bošnjak bio trener? Da, Bošnjak Mihajlo, sad je bilo promijen. Da. Dobro, drago mi je to što se iz tih vojvođanskih klubova pojavljuju super talentovani momci, ali eto, ne možete da dođete do vojvođanskih klubova, mada Borča je tako negde, ni tamo ni vamo. Ona je između, ni tamo ni vamo. Jeste dugo bili u tom nekom omladinskom pogonu ili u Bosku? Ne, ja sam došao iz OFK-a Beograda u Novu Pazovu, malo sam tamo zakačio u drugoj lige, pa u treću vamo u Stare Banovci, onda u Borču, na letu. Na kojoj ti poziciji igraš? Na poziciji zadnjeg veza. Pa malo prima golova BSK, 14, što je za ovu ligu, onako da kažem, dosta dobro, verovatno zahvaljujući i vama, jer ste vi u tom definitivnom... Pa verovatno, mnogo radimo na tome i posvećujemo pažnju. 1-0, to je onako tačan rezultat BSK Borča, 1-0 u 80% slučajeva. Iz X-a u kec. Uglavnom, tako. Je to neko opredeljenje trenera Maničića ili se jednostavno tako pogodilo s obzirom na formaciju ekipe i sklonosti igrača? Pa nije opredeljenje, mi uvek igramo na go više, ali jednostavno tako se namesti da većinu utakmica pobedimo sa 1-0. Inače, dugujemo posebno zadovoljstvo mi iz redakcije SOS kanala i ove emisije rukovodstvu BSK-a koje je pustilo svoje igrače, jer sigurno znate da je sutra vanredno kolo, skup svatova na stadionu u Borči, onom restoranu je u 06.30, dakle u noći pola 7 treba da su na stadionu, da bi vjerojatno negde oko 15 do 7 krenuli put Ivanjice, ni manje ni više, zamislite, i onda treba još i da igraju utakmicu. To je dokaz da u ovoj ligi para nema, niti će ih biti dok je ovakva situacija u našem fudbalu. Smejali se vi ili ne, ja osim možda neka dva kluba ovde, ne znam da iko ima i za sendviče u toku puta, a... Nađe se. Da, za sendviče se nađe. A ići autobusom sutra i uveć igrati utakmicu i onda se vratiti, to stvarno je onako za Ginisa, ali šta je tu je. Znam da kad je otišao Pavković... Savković, kad je otišao, ne znam što mi je Bobe Pavković u glavi, vjerojatno bi želeo da sam tamo negdje u Singapuru s njim, u Jagodinu, onda je ostalo da su Gajić i Jordan Jovanović kao dva najtraženija igrača i eto Gaja ode. Mnogi su ga hteli, ali Borča ga nije dala tek tako. I sad Jovanović, ima još sad neki treći da se pojavljuje, da dolazi. Pa pojavljuje se, kako se zove, klinici za omladinskog pogona. Lapčević, Dabić, Stojković, tako. Je li poenta Borče u kvantitetu tog podneblja da ima 100.000 ljudi, pa se zbog toga pojavljuju ti talentovni momci ili neki dobar rad u mlađim kategorijama? Pa verovatno dobar rad u tim mlađim kategorijama. I dobar rad u prvom timu kad posle uđe. Ja mislim da je do toga. Koliko procentualno tu domaćih igrača, ako ste vi već sa strane, mada ni vi niste nešto pretjerano daleko? Da. Pa ne znam, da li u prvoj postavi ima možda dva igrača iz Borče. A mislim da možda ima čak i jedan samo. A ko je uz Puletića tu neko najzvuči ime sa najviše iskustva u ligi? Blaža Lalović, koji je onako malo stariji iskusni igrač. Ovde dođe. Da, on je jedan sad u ekipi od najstarijih igrača i vođa, ako mogu tako da kažem. Ekipe. Dobro. Da vidimo i neke detalje sa utakmice koje je ekipa BSK-a igrala, to takozvano pokrivanje. 7 pobjeda, 4 remija, 5 poraza, 19-14 gol razlika, to je ono što rekao da je možda i glavna karakteristika da sa malo postignutih, ako ima to pokrivanje, da sa malo postignutih golova osvajate dosta bodova. To je neki italijanski sistem od pre 10 godina. Pa ne igramo toliko defanzivno. Ali kako se zove, se tako namesti da prvo polovreme bude jako tvrdo i onda u drugom polovremenu prelomim utakmicu na domaćem terenu uvek u svoju korist, a na gostujućem kako kad. Dobro, s obzirom da ja na brojak ovih 15 zvučnih imena, vjerojatno još neko tu otišao,
Nemo Krivanja, dobro. Verovatno je još neko otišao. Da li je bio neki sastanak na početku priprema pred ovaj zimski period u kome su ljudi koji rukovode klubom i trener Raničić rekli, momci, takva je takva situacija, pojačanja biti neće, ti ćete zameniti ovih pet, vas pet će njima biti alternacije, ili je to bilo onako o ruk? Pa dugo se lomilo, dolaze su igrači na probu i vamo i tamo. Mislio se da će se taj dug, kako se isplatiti, da će moći da se registruju, ali na kraju, kako se zove, kako vreme odmicalo, mi smo trenirali i vidjeli smo da će taj teret spasti na nas 18, faktički do 20 igrača. Nema još više? Pa. 18, 20 i onda je problem kartoni. Ali bar ne brineš za mesto u timu. A nekad je lakše igrati kada ima i konkurencije, neko da te motiviši, da te gura napred, da treneraš još. Dobro. Ko su tu sad najistoreni igrači? Ko treba da postiže te golove za... Šaleta Kordić, Stefan Dabić i Deni Ahmetović. Oni su najistoreni igrači. Dobro. Kordić je onako u onom prvom delu najavio da će biti taj neki bombarder. Sad nije imao sreću da postigne gol iz penala, ali, Bože moj. Dešava se. Dešava se, da. Pošto nemamo to pokrivanje, onda je, ne znam zašto ga nemamo, onda je, ili ga imamo? Čekamo neku ptičicu. Ovo je sloboda. Ovo je prvo kolo, jel? Na letu, da. U Šapcu kad ste pobedili sa 1:0 i to je onako... utakmica koja je sad ispala dosta značajna jer imate dve pobjede protiv Mačve. Ako dođete, ne daj Bože, u neku situaciju da se prave one mini tabele, dosta je važno da imate dobre te međusobne sporove. Da. Ovde su vam još ovi dresove onako i čisti i lepi, za razliku od onoga što ćemo videti na kraju. Da li je možda i prednost u stvari BSK-a ta mladost u ekipi? Pa sigurno da je jednu ruku prednost, a u drugu da nije, jer imali smo sad ekipu Mačve koja je po igračima dosta iskusnija, ali opet to ne mora ništa da znači, tako da nije presudno. Koliko je prednost BSK-a u toj nekoj činje, evo ovako izgleda nekad vaš teren. Da, još i gore. Ne, ovo je dobro, ovo je super. Ovo je još dobro. Koliko je prednost činjenica da je Aničić tu dugo u klubu i da je on ogroman broj tih fudbalera u stvari i proizveo kao ono pilići što se proizvode iz tih mlađih kategorija. Dugo je radio s njima, zna ih u dušu i oni njega. Pa, ja mislim da ima mnogo do toga. Deseta godina da je radio sa... Deseta godina mnogo u Borči je tu i probao vjerojatno te igrače, nekad i zapazio što su ti igrače tu u toj omladinskoj ligi, pa ih je kasnije pratio, pa su tek da sad došli u Borču. Gde vi inače živite? Ja živim u Borči, stalno. Ja sam iz Batajnice, pa svaki dan putujem. Putuješ? Aha. Ovo je Indija. Da, tu je bilo i neki spornik detalja, sad se sjećam tog snimka. Ovo je penal. Jel to se zna ko izvodi penal ili je otimanje? Da li će sad menjati posle tog promašaja Kordića? Ali na svu sreću odmah ste dali gol. Pa to ne znamo, to je do šefa, svako može da se desi da promaši, tako da... Ovo je u Gornjem Milanovcu, Markajićev gol, ovoga se sećam zbog onog nastavka. Radovanje. Da, evo sad za vikend je opet evo gol, znaš? Da, Zvijezda Zvornik 1-1. Dubinska lopta, znaš kako je stigao Markajić kad je sastavio iskosa za 1-1. Veliki bod je osvojila... Ovo je Dobrašinović. Drina, Dobrašinović koji je u Mačvi. A život noćni u Borči, ima li ga? Nema ga. Kako nema 100.000 ljudi živi tamo? Nema. Što, nema ga jer vi to ne preferirate ili je sve zabrlo? Nema noćnih klubova, nema onih toples barova, tripljiva, to je sasvim prešlo na televiziju. Više nije zanimljivo da to sediš i gledaš negde uživo, nego sediš i gledaš na televiziji, one gologuziju. Ovako teren izgleda nekako. Ovako izgleda, da. Ne znamo šta ti da, morat će neko vjerovatno tu da pogleda šta se tu desilo. Ako ste ostali bez Markajića, znači li to da ste dobili na nekoj brzini u napadu, a izgubili na
Na visini možda ili na nekoj pozicijonoj igre. Pa kako se zove, Šaleta je Kordić isto konstitucija kao i Mrkajić. Mada mi se malo čini da je malo brže njega, malo tako da smo dobili. Pokretniji. Pokretniji, da. Pa i mlađi. A i mlađi, da. Otkud on u Borče, on je onako bio svojevremeno jedan od većih talenata. Da, proveli smo vreme zajedno, jedan period, to jest u Vojvodini. I ne znam šta se desilo, izgubio se neki traga, ali eto, brat opet se vraća. Da, brat me je golman. Koji, boga mi sad, i brani sve češće u posljednje vreme. Da. E, ovdje sam najviše utakmice u životu gledao kod dete. Ovo je užasno. Sloboda, da. Samo iza dečije vrtić. Sad ispade da je prvi strelac ekipe Borče neko koji je postigao dva ili tri gola. Četiri. Svi smo raspodelili to pomalo. Tako ispada. I ti si dao gol neki, a? Ja sam dao jedan. Evo baš Užicu. Pa nisi morao baš Užicu. Tako se namestili. Koji je bio tu rezultat? 3-3? 3-3, da. Da, tu sam bio negdje na stranstvu, znam da neka previranja da su bila. Tu smo ispustili tri boda. Da, 1-3 pa 3-3. 2-0, 3-2, 3-3. Jel, da, 0-2, 3-2, 0-2, 3, da. Jel prođe tvoj gol, ne vidim? Evo je. E, akrobatika neka, šta to bi? Neko se me zakači, ne znam nijakako. Imate neke idole u svetu futbola? Evo ga gol. Petar, ti imaš, reci. Ja? Reci. Ko je idol? Sergio Ramos. Ovo je Indio. I sličan vam je i osmet, pa ti malo i ličiš na njega. Moguće. Pa šta je tu kod tog Ramosa dobro? Jesi plakao kad je promašio na penal? Nisam plakao. Pa nisam plakao. One objekte nebeske snimali kako ih je on pogodio. Ali u Metodagovi, ali kao u finalu ovog? Da, Liga šampiona. Pa ne znam nešto taj Ramos je onako. Tebi se ne sviđa, Lazare? Pa onako, ja više preferiram. Sirovo ti deluje. Da, više preferiram Chelsea. Au, tek te je nesreće. Kako? Šta je li tu po tom Chelsea dobro? Znaš ovu sliku? To sam skoro video, piše Chelsea 0, West Ham 4, pune tribine na Stamford Bridge, a dole piše rezultat pre nego što je stigao ruski novac. A, znam. Dobro, ti ne pamtiš Chelsea iz tog perioda kada je taj klub možda imao... Možda sam malo zakačio posao. Ne, nema da li nisi, nikako mogu da zakačiš, to su 70. Ima... Koje si godište? 92. Ma kakvi, to je Peter Osgood i ta generacija koja je svojila kupu u pokreti Reala u ponovljenoj utakmici. Tad je Chelsea imao duh i šmek, ovo sad je sve kao ova GMO hrana. Dobro, da se vratimo. Chelsea, a neki igrač, ne? Ili? Pa ne, ne posebno, volim te klub ovako. Pa vidjet ćemo da ti nabavimo nešto. Da ga zamrziš. Ovo su detalji protiv... Proletera. Ne znam ove mlađe igrače, Brska to priznajemo. Ovo je 4-5. Ovo je Krmar. To je Krmar postigao golove. Krmar sam i prepoznao, nego gledam ove. Ja gledam nekad malo više asistencije nego same golove. Ko to prodire, ko to namešta i nije baš ni ovaj ugao neki... povoljan, ali sa ovom tribinom se dosta dobili, onako što se tiče komfora i za snimanje i za gledanje utakmica i da. Ko je ovaj koji uspio da sruši Mrkajića svaka u čast. Evo je Jordi. Evo, da. Jordan Jovanović. Koliko imam godina? On je 92. godište. 92. godište. Pa taman. Taman će tu onda do juna da izgura na neku cifru koja je pozitivna. Kako se vi osjećate kad igrate futbola, znate da jedino ako se proda neko od vas, klub može da funkcioniše? Je to neki pritisak ili... Pa iskreno nije pritisak. Kad izađeš na teren, razmišljaš uopšte da li imaš para, da li nemaš. Jednostavno igraš, daješ sve od sebe i gledaš da pobediš. To je to. I ne treba tražiti izgovor u tome, bar se to oko meni. Meni čini. Pa nema nigde para, svi radite... Pa nema nigde, tačno tako. Da odu negde inostranstvo, tako. Može, ako da Bog. Mislim, da li si futbaler, da li si novinar, da li si neki sekretar kluba, nema tu neke razlike. I su volonteri. Ambicije? Ili je rano o tome da govori se u klubu, možda vi između sebe onako pogledate na tabelu, kažeš vidi, ako sad tučemo Javor, pa još jednu vežemo kući? Pa pre početka, ambicije, s obzirom da nismo uspeli da registrujemo igrače ni da dovedemo nikoga, ambicije su bile opstanak u ligi, ali... Zašto da ne, zavisi od rezultata narednih par utakmica, ako se stvori šansa, sve je moguće. Sistem takmičenja, ovaj Lazare, da li je dobar, četiri ispadaju, treći u baraž?
Pa ja mislim da je to korektno. I da... Četiri moraju da ispadnu zbog da, četiri lige. Zbog ulazaka iz Srpske lige. Četiri ekipe. Ja mislim da je to korektno. Ne znam kako će biti sad u Super ligi što govore da će biti play-off. Ma to ni oni ne znaju. Kako će izvesti? Važno je samo da se igra veći broj utakmica. Možda bi u ovoj ligi moglo da se igra neki baraž, recimo da treći, četiri, peti, šest igraju baraž, pa ko prođe da ne ide treći direktno, nego ovaj baraž 3, 4, 5, a da dole 3 ispadnu direktno, a da 9, 10, 11, 12 igraju baraž, da bi se povećao broj utakmica, jer ova liga je onako mala. Da. S obzirom da ima samo 30 kola, ali onda bi neko rekao da, ali kod nas je zima, kod nas je vetar, kod nas je sneg, kod nas je ovo, kod nas je ono. Sigurno vam je prijalo ovih 7 dana odlaganja. Pa jeste, s obzirom da teren nije bio u pripravnosti, nije moglo nikako da se igra, voda je ležala, i za dodatnu pripremu je dosta prijalo. Vi učite nešto, školujete se ili... Završili smo školu. Jasno, isto. Srednju? Srednju, da. Dalje nismo išli. Šta je sad srednja? Koje zanimanje imate? Saobraćajnu školu za mene. Ja isto saobraćajnu školu u Novom Sadu. U Novom Sadu? Saobraćajci. Da, pa šta je stvarno, šta ste po zanimanju, vi saobraćajci? Ne, ja sam ušao PTT. Saobraćajci idu u Zemunu, ali u neku drugu školu, jel? Daj da vidimo rezultate 16. kola. Bilo onako i nekih iznenađenja. Vrti se ova neka kugla ovde, ali čekamo taj telop. A ako nemate telop sa rezultatima, možda pustite i neke reklame. Ipak će biti Radnik Proleter 1 prema 0 u jednoj od zanimljivijih utakmica što se tiče poretka. Treba, Srđane, da kažeš ovim momcima koji radi da ima ono dugme, da ga stisnu, da ostane ovaj prvi telo. Radnik Proleter 1-0, Sloga Petrovac na Mlavi, Jedinstvo Putevi 1-1, Bežanija Sinđelić 0 prema 1, meč igran u Jakovu. Brzborča Mačva 1 prema 0, Sloga Kraljevo Javor Matis 2 prema 1 i to je to poprilično iznenađenje, s obzirom da je to prvi poraz Javora u sezoni i to u Kralju gde se baš i nisu nadali zbog situacije koje se nalazi Sloga. Moravac Orion Bačka 3-1, najefikasnija utakmica, Sloboda Inđija 2 prema 1 i Kolubara Vetalac 1 prema 2. Došlo je do promene na vrhu jer je ekipa Radnika prva sa 33 boda, Metalac ima 32, Javor 31. Ovaj poraz Javora sigurno ne prija ni ekipi Brska koja sad mora u Ivanjicu. Sloga Petrovac na Mlavi i Proleter imaju po 27, Brsk 25, usamljen na tom šestom mestu. Tri boda manje ima Inđija i Bačka, 20 Jedinstvo Putevi i Kolubara. 19 Sloboda, 17 Moravac Orion i Bežanija, Mačva ima 15 koliko je sakupio i Sinđelić i Kraljevačka Sloga 12. Verovatno znate da je tokom zime dolazilo i do nekih promena. Recimo, Gordan Petrić je sada trener ekipe Sinđelića. U Bežani je došlo do promene trenera 2-3 dana pred početak. Ovo drugog dela Vanju Radinović je zamenio Nenad Vanić. Kolubara, trener je Grčić. U Bačkoj je umjesto Trive Ilića trener Spasoje Jelačić. Gledam gde je još moglo da dođe do promene. Radnik nije, Metalac nije, Javor nije, Proleter nije, Sloga Petrovac na Mlavi nije. To su te, da kažem, najkrupnije promene koje su se dogodile. Je li vas iznenadio neki rezultat u ovom prvom kolu? Pa ja mislim da je Kraljevo. To je baš iznenađenje bilo. Mislim da se tome niko nije nadao. Isto, samo taj. A raspored tabela? Bode li nešto oči, onako žargonski rečeno, neki plasman, da li je predobar ili prelo? Mislim da je otprilike tako kako je, da je realno. Da je to to. A ko može najviše da napreduje ili od koga možete da očekujete neki pad? Ja mislim da će Sinđelić najviše napredovati. Po meni. Da, da. Gledao si ih ili... Pa, s obzirom da je trener došao, Gordan Petrić, da to verovatno će uticati da se poboljšala ekipa, tako da
će očekujem njihov skok na tabela. Direktan plasman, ko će izboriti? Pa ja mislim da će to biti Javor Metalac. A Radnik u Baraž ili... Pa ja mislim da će Radnik ići u Baraž. Milovane? Isto mislim da Javor i Metalac. Po meni da imaju najbolje ekipe u ligi, a sad ko će treći biti, to je... A ko će ispati, to pojma nemaš. A to, će biti tek to što ne znamo. Da, inače, jedina ekipa koja ima nulu u onom skoru kad se sve to gleda je Sloga iz Kraljeva. 4 pobjede i 12 poraza, nemaju ni jedan nerešen rezultat u ovoj sezoni. Eto, imao i Javor tu nulicu koja je sad neutralisana ovim porazom u Kraljevu. Čestitke Slogi koja je dok imala snage postigla 2 gola, posle se mudro branila, primila taj pogodak iz penala i ostalo je 2-1. U ostalom idemo da gledamo te izveštaje, osim onog jednog koji nikad nemamo. Da vidimo šta se to najzanimljivije dešavalo na utakmicama ovog 16. kola. 0-1, rekao ko jako Bežanija igrala na svom terenu ove godine, igrala je na Bask areni i Tufekđić je ovde postigao pobedonosni pogodak. Jedan onako proveren strelac koji u mnogim klubovima nije dobio pravu šansu, ali kad dobije, onda igra i postiže golove u belim dresovima inače gosti. Možda i ovo onako malo iznenađenje da baš izgubi Bežanija. To je detalj kada je Tufekđić postigao gol. Bar X da su izvukli jer su u nezavidnom položaju. Pa mislim da u ovoj utakmici Bežanija nije imala ni sreće. Pogodili su stativu, ako se dobro sećam, i izbacio jedan igrač odbrane, izbacio isto loptu sa gol linije, tako da mislim da nisu ni imali sreće. A dobar gol. Dobar gol. Da, da. Ovo ne može da postigne svako. Evo sad mi detalja kad je Ščekić uhvatio tu loptu, pade u pravo ruke. Idemo na vašu utakmicu. Dugo se tu lomio rezultat, primili ste onaj neki pogodak koji je poništen, vidjet će ta komisija da li je to ispravno ili ne. I ko je oštirao? Jordan Jordanić. Pa sad ovde opasnost za Puletića i... Evo, ovo me terenu priča. Ovo je taj penal, verovatno. Da, da. Ko je sruše, Stojković? Stojković, Aranđel. Da, on je bio gost kod nas u... Prvom delu. Prvom delu. I da vidimo sad kako je to Kordić pucava. Stepanić odbranio, onda Bujišić postigao pogodak. Jeste verovali da će gol da odbrani? Niste, bili ste ubeđeni da je gol, a? Pa ja sam već krenuo na centar kad je... Šaleta uzela loptu, tako da sam bio ubeđen da će postići gol. Na šta je ovde u stvari najveća sreća, kad je Bujišić šutirao da lopta nije ostala u blatu? Da vidimo, ona ipak pogodila je zemlju, da, joj, tačno da ostane. Baš je odlično reagovao na... Svakom čast kako je to pratio. On se nije nadao da će Kordić dati gol. I on je bio jednom ovde, mislim, Bujišić. Jeste bio. E, idemo u Lazara gde je dosta dobar teren, opravdao je ulogu favorita Metalac i pobedio sa 2-1. Vidjet ćemo šta će se dešavati sa Koluborom, ona je dosta onako promenila, podmladila ekipu, ali ovde je prvi gol postignut iz 11 terca, nije to taj moment, već nešto kasnije. Metalac se pojačao, ne samo da je došao Dopuć, koga smo malo pre spomenuli, već i ovo je povreda Sinića, već je tu i Đenić, opasni centar for koji je godinama tresao mreže i van naše zemlje. U prvom delu igrao za Čačanski Borac i on je bio i strelac tog vodećeg gola za Gornje Milanovčane koji s ovom pobedom najavili ambicije. Sigurno znate da je njima u finišu onog prvog dela vraćeno su 3 boda i to je dovelo do naglog napretka na tabeli. Tako da su mnogo orni ušli u nastavak. Ovde je Martina Golman Zogović za 1-1. I kako to biva, ekipa koja je iskusnija u finišu preko najiskusnijeg igrača, Gorana Lukovića, dolazi do 3 boda Matira Verankovića ovim razantnim udarcem tu sa nekih 15 metara. Koliko poznajete uopšte ove dve ekipe? Kolubaru i Metalac? Pa samo ono iz prvog dela što smo igrali protiv njih, barem ja toliko ih poznam. I mogu da kažem da Metalac je jedna baš odlična ekipa.
imali smo prednost tamo do, ne znam, 84. minuta. Jedno su oni izjednačili na 1-1. Kolubara? Kolubara, igrali smo u prvom delu protiv njih, teren je bio isto kao sad protiv Šapca. Padala se neka kišica, ne znam kako smo... 3-0. 3-0 smo tu. Vi nekom dali 3 gola. Da. Desilo se to. Vidio, to mi promaklo nešto, baš mi je drago što umete i 3 gola da date. Naredni duel. Puno penala je bilo u ovom 16. kolu i ovde je udarac sa bele tačke presudio. Ja se svađam sinoć sa Rakom, da li je penal bio ili ne, tek utakmica je završena rezultatom 1:0, dve vrlo ozbiljne ekipe, i Radnik i Proleter. Lepo izgleda teren ovaj, sudioci. Pričali su da je sneg vamo tamo. Pa, spremili ga valjda. Pričali smo malo pre o Radniku, a Proleter? Pa Proleter, kako se zove, protiv nas kad su igrali vam u Borču, pobedali smo ih 2-0. I to mogu da kažem baš... Da smo odigrali jednu dobru utakmicu. Jednu dobru utakmicu i da je to bilo baš... Zasluženo. Ovde je bilo i nekih dobrih prilika za Radnik, videli ste prečku, pa ovaj... Zicer i... U finišu je Proleter postigao pogodak koji je poništen, pa će se i o tome diskutovati kada se bude analiziralo suđenje, pošto je očigledno bilo, to je taj detalj, da su pogrešile sudije, nisu mogle ni da vide možda u ovoj guži da igrač Radnika odigrao nespretno i nesrećno tu loptu, ali... Ali što je svirao sudije? Svirali su ofsajd jer su mislili da je crveni svom saigraču na liniju tamo gurnuo. Sloboda 2-1 protiv Inđije, za mnoge je i ovo iznenađenje, ali u borbi za goli život, evo ga moj zemljak Babić, postiže pogodak, to je štoper na koga treba obratiti pažnju, ali nemojte mnogo da zvrckate, to otac moj policajac može da uhvati taj poziv. Jeste se nadali pobedi Slobode? Ja jesam. Uvijek treba biti optimista. Pa da. Dobro, s obzirom da ste vi... Iz Užica, da. Nisam ja iz Užica, ali... Ali preferirate ih. Ali da. Zlatibor i Užice, to je ipak velika razlika. Keri, pojačanje iz Lučana, inače Bajno Baštanac, Stojanović postiga ovaj drugi gol i Sloboda je dosta menjala ekipu, to... Vidjet ćemo kako će se odraziti. Ja se nešto uzdam u trenera Kikovića i njegovo iskustvo i ozbiljnost u poslu. Tasić, koji je to branio, a tu je došao i golman Mišić. Inđe je bacila sve u napad i... Postigla je jedan gol u drugom poluvremenu, imala Zicer u 90. minutu. Ovo je Kraljevo. I idemo da u Kraljevo, gde je Javor nekako mlitavo ili olako ušao u utakmicu i Sloga mu je dala 2 gola. Sloga koja je vratila neke svoje fudbalere, Marušića pre svih, i još neke, tako da je sad samo pitanje koliko su oni fizički spremni da izdrže takmičenje kako ide dalje, bit će i sve bolje jer će biti valjda lakši tereni. Može li Sloga se spasa, jer ima samo 12 bodova? Pa njima će svaka utakmica, mislim, biti na nož, tako da ćemo vidjeti. Gde igrate s njima? S njima igramo kod nas u Borči. Izgubili smo tamo Jesenas 1-0. Da, 2 igrača, Sloga koji je došlo u Voždovac, gotovo došlo, tamo nisu igrali. Eto, ovde vidite kako je Marušić prošao, asistirao, koji je dao drugo Radović, mislim, tako da... Puno im to sigurno znači. Javor je kasnije krenuo, imao priliku. Dražić, Stojaković i ostali, sve do ovog detalja kada je dosuđen 11-terac posle igre rukom, ali taj gol Stojaković je bio, eto, samo za neku kozmetiku rezultata. I ostalo je Sloga Petrovac na Mlavi, Jedinstvo Putevi, ne znam kako, ali Sloga iz Petrovaca na Mlavi valjda nikad nije pobedila Jedinstvo u ovom rangu takmičenja, pa ni na ovoj utakmici, gde su Užičani poveli, mislim da su i prošli put kad je tamo igran utakmica poveli golom Arsića, koji sada više nije njihov član, i ovde nije kao u onoj situaciji Parker i Kataj, 0:1. Možda je i ovo iznenađenje s obzirom na ambicije Sloge. Sloga navljivala valjda borbu za baraž ili za ulazak u ligu, tako da je iznenađenje verovatno. Ali Jedinstvo mora da osvaja bodove s obzirom da je tu gde se nalazi.
tako da se nije mnogo obazirao i Apija je ovde šutirao, onda je tamo lopta ipak ugurana u mrežu, tako da je možda pravda zadovoljna, kažu da je prilike 1:1 neki najobjektivniji rezultat ovi što su gledali. Bilo je i nekih poništenih golova, tako da sve u svemu u ovom kolu da ne bi penala mrka kapa, ali igrači imaju opravdanje. Teški treni, prvo kolo, onako uvek neizvesnost, možda su malo i sagoreli jer su trebali da startuju pre 7 dana. I onako će biti neka 2-3 varena kola plus ovo, sad je baš onako zgusnuto, što vi rekli ste, nemate baš neku posebno dugu klupu. Pa kaže, se sad završiti za 2 mjeseca skoro, tako lig. A pripreme trajale 2,5. Stvarno? A da, i to je to, 4,5 mjeseca je kraj. Neke devojčice nešto? Uvek se nađe. Uvek se nađe, to voli. Nisi se ono zakopao u 20 čekaš ono da postaneš punoletan za ženinu. Idemo na blok reklama pa ćemo da vidimo, startovali su i dve niže lige. Ova beogradska mislim da se igra sutra, vidjet ćemo šta je sa zapadom. Da pročitamo te rezultate, vidimo parove narednog kola. Pa da se pozdravljamo jer momci moraju večeras da legnu u krevet i da iz kreveta gledaju mečeve Lige šampiona. Komentarišemo nešto malo šta se dešavalo, sve nije ništa tajna, nego jednostavno eto zapriča smo se. Da vidimo, rolalo se na istoku, Ozren Bor 1:0, Trstenik Timok 1:0, vrlo važna pobjeda Trstenika, PPT, šta god to značilo. Prva pomoć Trstenika, ne vjerujem da je to. Timočanin Đerdap 1:0, Radnički Pirot, Radnički Svilenac 3:0, Sloga Kopaonik nije igrano, ne znam zbog čega. Hajduk Veljko, Car Konstantin 1:1, Sinđelić Radan 1:1 i Dinamo je u Vranju pobedio Tabane sa 1:0. Radnički Pirot 34 boda koliko ima i Dinamo, Trstenik 30, a Timok 29. Dakle, vrlo, vrlo važna pobjeda Trstenika i što se tiče Radničkog i Dinama da se odvoje od Timoka, ne znam kakve ambicije ima Trstenik, tamo je Krnjinac i to društvo. Vidjet ćemo Car Konstantin, zatim Tabane, Radan Bor, Timočani, Sloga Ozren, Radnički, Sinđelić ima 16 bodova, odlično su se kovarnuli, što naš narod kaže, s obzirom na muke koje su imali na početku. Đerdap Kladovo 16, Kopaonik Brus 13, i Hajduk Veljko Negotin 11 bodova. Naredno kolo, Dinamo Ozren, Tabane, Sinđelić, zatim Radan, Hajduk Veljko, Car Konstantin, Sloga, Kopaonik, Radnički, Pirot, Radnički Svilajnac Timočanin, Đerdap Trstenik i Timok Bor. Bor dve prve utakmice gostuje. Vojvodina, Dinamo Pančevo, Radnički Sremska Mitrovica 1:2, Dunav Dolina 1:1, vidjeli ste detalje u crnoj tački sa te utakmice. Pivora Čelarevo, Radnički Sombor 8:0. Očigledno raspad sistema u Somboru, ne samo po ovom rezultatu. Sloga Senta 0:1. Banat Tekstilac 1:1. Cement Vršac 0:0. Jesi znao da je Cement igrao s Vršcem 0:0? Nisam. Ni u Vršcu baš nije lako. Radnički Šid, Pik, Prigrevica 3:2. I Bačka je u Subotici pobedila Radnički iz Nove Pazove sa 3:1. Vidjeh i da je Nakata dao jedan gol za Bačku. Senta i ČS Pivara 38 bodova, obe ekipe, Dolina 27. Dakle, Senta i ČS ili će voditi rat ili će se dogovoriti ko će naredne godine da igra u prvoj ligi Srbije. ČS je već bio u tom rangu, znate dobro kakav stadion imaju. Senta je nova godinama već u samom vrhu. Vidjet ćemo da li je ovo ta istorijska sezona. Pik Prigrevica na 11. mestu, bilo je tu neke priče o fuziji, o promeni, verovatno se to i desilo, da samo igraju pod ovim imenom, a da su došli momci iz jednog drugog kluba, tek imaju 18 bodova, koliko i Radnički iz Nove Pazove i Banat, Vršac 15, Radnički Sombor 13 i Tekstilac 3. Banat Tekstilac 1:1, boga mi, Banat nije pobedio Tekstilac, vidjet ćemo kako će se to dalje odvijati. Bačka iz Subotice dočekuje Dinamo.
na stadionu Somborske kapije, tamo na Buvljaku, Rački Novi Pazar, Radnički Šid, PIK Prigravica, Cement, Vršac, Banat, eto ga, derbi Začelja, Tekstila, Sloga, Senta, Čas, Pivara, Senta, Čas, Pivara, 22. 3. u 14.30, ako je ovo tačno, Radnički, Sombor, Dunav i Dolina, Radnički, Sremska Mitrovica. S obzirom, ste igrali po ovoj ligi Vojvođanskoj, pratite li to, ne? Pa ja pratim. Pratiš, ono? Da, zašto... Jel ideš ih na utakmice ili... Podem nekada pogledam Dunav i Stari Banovac, tako... Provao sam tamo godinu dana lepih, tako da uvek je lepo kad dođem da pogledam. Jel tu ovaj Aštirić? Jeste, jeste. Koliko vam godina? Ja mislim da ima oko 30-ak PR. Pa da, pa ne bi dao toliko golova da nema 30 godina. Ne može to tek tako, jeli? Jesi lakše da čuvaš nekog klinca, da tako kažem, koji je kod ti ili da dođe neki, ono, poznat centar for pa se suočiš sa njim? Pa nemam problem. Nemam problem i više volim malo snažnije igrače koji vole duel igru nego naravno one manje brzano. More brzanci. Da. Ti? Ja više volim kad je igrač korpulentan. Brzanci mi odgovaraju. Kako tebi nije idol Matić ili tako neko Jokanović, ti tešti neke konstitucije? Pa volim da gledam, ali kako se zove, nisu mi idol. Na strani? Pa, kako se zove, najviše volim od igrača da gledam na svojoj poziciji ovog... Busquetsa, koga? Pa je, njega, prilike. Jesi vidio koliko je obeštećenje za njega, ovo novo... Da, ne znam ko će to da plati. Pa neće niko, neće on ni da ide nigde, nego je tako da se malo priča o tome. Da idemo, parove narednog kola, pa da polako šaljemo momke na počinak. Biće dosta uzbuđenja, dakle, već sutra da neko ne pomisli da je ovo za vikend. Kolubara je ponovo domaćin, ali na njenu nesreću ponovo igra sa jednom izuzetnom ekipom. Sa samog vrha, ovaj put baš liderom, kao što je Javor bio, Radnikom. Šta očekujete u tom duelu? Pa mislim da će da Radnik ostvari pobjedu. Pa ja mislim da će Radnik to da reši svoju korist. Dobro. Metalac, Sloboda u prvom delu, su bilo 1:1, Sloboda izjednačila u zadnjem napadu, tako kažem. Nam bi odgovarao Kec. A mislim da će Metalac da odnese pobedu. Da se distancirate od ovih dole. Da. Tačno, tako. Inđija, Moravac? Pa mislim da je sad, s obzirom da je Inđija kiksnula, mislim da će sada pobede kući. Backa, to je verovatno Bačka, igra protiv Sloga iz Kraljeva, to će biti dosta zanimljiva utakmica. Rekao smo, Sloga mora da igra na Vabank, na pobedu na svakoj utakmici, a Bačka sa 22 boda, daleko od toga da je sigurna. Ja bi to jedan X. Pa isto X ili možda čak i dvojka, mada. Dobro. Javor protiv BSK-a. Jeste igrali nekad u Ivanjici? Ja sam igrao kao mlađim selekcijama protiv Javora. Šta bi to, Petro? Dvojku? To nećemo da prognoziramo, sutra ćemo vidjeti. Pa dobro, ti znaš, čuvat ćeš Dražića, tako da ti nemaš nekih većih problema. Ti ćeš imati, verovatno... Verovatno tu u sredini. Da, tu, mada je otišao Ivelja u Bačku, tu je došlo i do malih promjena u veznom redu. Mačva Bežanija, ekstra zanimljiv utakmica u Šapcu. Vidjet ćemo da li će tu biti ili Čivija, ili nešto drugo. Kakav je tako ostavila Mačva na vas? Pa dobro, jedna dobra iskusna ekipa. Ja mislim da će to Mačo sutra da pobedi. Po meni bar. I ja mislim da će da pobedi. Sinđeli, Sloga, Petrovac na Mlavi. Opet zanimljiv duel. Ja to ne bih prognozirao ništa. Ne bih znao. Dobro, s obzirom da je Sinđelić pobedio... U gostima, da mogu bi to kuće da... Da opet da dođe do pobede. I jedinstvo Vučicu čeka Proletar koji je, eto, Kolubara dva puta igra kuća, Proletar dva puta gostuje u ovom prvom kolu. Tu isto ne znam šta bi prognozirao. S obzirom da jedinstvo bori se za opstanak, a Proletar je u vrhu tabele, tako da... Proletar zgubio, tako? Prvo kolo? Da, da, da. Zgubio od Radnika u Surdulici. Da. Tako da... Tako da i Proletar možda i mora sutra da... Da pobedi. Da pobedi. Da ide na pobedu, pa sad. Obično posle emisije me zovu iz klubova, ovo kad se ti pitaju, šta bre onaj mali, koji bre onaj mali? Tako da, savjetujem vam, u buduće stalo govorite, bit će x, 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 da se nikom ne zamerite. Ne vi, pošto ste vi već ovo pregurali, nego naredni gosti. Dakle, iako je sutra radni dan, verujem da će se
okupiti gledalci. Meč počinje u 14.30, osim u Gornjem Milanovcu gde se igra od 16.30, narodski rečeno pola pet. Sad ne bi neko razmišljao koliko je to 16.30. Poznato je da Metalac igra uglavnom te noćne utakmice kao domaćin. Igrali ste to Gornjem Milanovcu, kakav je osjećaj pod reflektorima? Kolika je razlika igrati, koliko je zadovoljstvo, koliko je veća inspiracija možda na samom terenu kad igraš noćnu utakmicu u odnosu na ove dnevne? Pa mnogo je lepše igrati po onakvom terenu i onakvim uslovima i pod reflektorima nego, na primjer, igrati na nekom terenu, kako se zove, kao što smo igrali u subotu. Nego dobiješ inspiracije više i želi i volje. Pa zato ste možda i uzeli bod, je li? Pa, da. Bilo jedan jedan. Da. Dobro. Hvala puno još jednom rukovodstvu BS Borče koje je omogućilo futbolerima da dođu iako su imali naporan dan i treninge i moraju sutra ujutru da ustanu, ako se kada pola sedam stadion, po pola šest mora da ustane. Nije to ni loše da su išli u vojsku, ustavili bi svako jutro, ali eto, nema više ni te vojske, ni ničega. Ništa, nema što je nekad bilo. Dio, želimo puno sreće u karijerama. Hvala. Drsku da ostane u ligi i pod jedan da naplatite pare, a pod dva da se sanira teren da bi momci mogli da pruže maksimum, a i gostujuće ekipe. Možda je vam bolje u stvari da ostane ovako razdravano, vi ste navikli, ovi gosti se pogube, nema mahovine da se orijentišu pa ne znaju gde biju po terenu. Hvala i puno sreće, vi ostanite u programu SNS kanala. Hvala. Hvala.